ja sam učestvovao u jednoj zaveri protiv vas. Ova emisija je istine, tu nema laži. Ja sam otkrio najveću državnu tajnu srpskog generalštaba, objavio sam u svojim novinama profil, to je preneo New York Times, preneo Times, da u generalštabu postoji nečastivi i da je pukovnik Radišić šef nečastivog. To je grupa 69 gdje ste vi po pisanju profila i New York Timesa i Londonskog Timesa i ovih srpskih otpadnika u koje sebe svrstavam. Vi ste tamo stavili recimo mete ovako u sred onih ratova, stavili sve naše neprijatelje i Clintona i Madeline Albright i vi ste u rokljivim očima gledali u njih i oni su počeli da se deformišu. I kažu da ste tako sa jednim pogledom likvidirali turskog predsjednika Turguta Ozala, da ste zbacili pogledom preko mete iz generalštaba u Beogradu Genšera, ministra spoljnih poslova koji nam je rasturio zemlju. Sad je vreme. Šta je od toga istina ili sam i ja nesvesno ili namjerno učestvovao u tom psihološkom ratu protiv naših odbranbenih snaga? Ja zaista ne znam šta je bilo Milomiru tada, mislim šta se događalo sa njim, ali činjenica je prvo da ovo u profilu nije napisano što je sad rečeno, to je napisano u Dugi. I tamo sam bio glavni urednik. Pa onda i tu sam ja urednik. To je napisano u Dugi i on je moj svedok, znači tako da kažem neke stvari, zaista sjajan svedok. Dakle, prvog tog, uslovno rečeno, tih tekstova u Dugi, to su bile neka tri teksta. Ja sam im nazvao Ogledalo srpsko, a Dragoš Kalajić ih onako, pošto je počinjeni bio, jel li? Dragoš je napravio očekujući grš na Clintonovu licu. Odatle počela ta priča. Ne, kako ste vi gađali Clinton? Novinari su radili svoj posao, ja radio svoj. Ja im dao, pazite, tu uvek imate, ne znam ko je ovdje novinar, da znate koliko je to opasna profesija. Ja nisam, ja ne znam ko je ovdje. Ja imam profesiju novinar ovdje u ovoj utašnji. Ja sam davno digao ruke. Problem je u tome što novinari zaista imaju pravo da menjaju naslove, podnaslove i tako je u njihovom aranžmanu moj tekst gdje je spomenuta grupa 69, ispostavilo se po njihovom, ne po mome, da je grupa 69 u generalštabu. Kako to nikako nije moglo da bude istina, jer ne postoji nijedan generalštab na planeti koji može da ima grupe, jer postoje ono odseci, odelenja, uprave i tako dalje, ja nisam ni ne reagovao na to. Dakle, prosto je meni bilo smešno da ja kažem da postoje grupe. I evo, do sada... Ali evo, postao je sumnja da ste vi u generalštabu se skupljali Milić od Mačve, Milja Vujanović, Dragoš Kalajić, Spasoje Vlajić, pukovnik Radišić i da ste vi bacali čini na Amerikanice. Sve nas je to skupio Ljubodrag Stojedinović. A vaš šef je bio pukovnik Ljubodrag Stojedinović. Da, ja nisam znao, recimo, Milića od Mačve sam upoznao mnogo kasnije u Arilju i prišao sam mu i rekao sam da li on zna da je član grupe 69. A on mi gleda onako normalno, ništa mu nije jasno. Kaže, mi ne znate da ste član grupe 69, a pre neki dan ste rekli da je u Revi 90 objavljen jedan sjajan tekst, mene je proglasio svetionikom nekim srpskim, ne znam šta sad. Jer znate ko je svetionik srpski? On kaže, pa jesam, pričao sam onom Milovanoviću. E, dakle, to je taj svetionik, to sam ja. Ali to, da ste vi član grupe 69, nemate, ne znate, nije čovjek znao. Uzeo moju vizit kartu, ovako je presadio, lepo stavio u džep i to je naš bio kontakt. Znači, članove grupe 69, kad bi ja bio član grupe 69, verovatno bi me jednom negde fotografisali, negde bi našli taj skup, negde bi ušao u neki prostor, kao što ulaze recimo demokrata. Meni pričaju prijatelji koji se skupljali da ste imali kapuljače kao masoni na glavama i vjerao stavu. Je to istina? A to na anonimusi, je li? Da. Imali smo, da, to je obeležen anonimusa i sad su svi ovi anonimusi naši potomci. A šta je grupa 69 zapravo? Pa ja ne znam čiju priču da priču. Ljubodraga Stojedinovića, Spasoje Vlajića ili moju? Tvoje. Moje je najbolje. Mislim, to je najbolje. Dakle, vrlo je zanimljivo bilo, Dragoš Kalajić je došao upravo za strategijske studije nakon što je
susreo jednog pukovnika, vrlo neobičnog, u hodniku i pročitao, donio je fotokopiju članka Bomba u glavi, koje je pre toga, jedan dan možda pre toga napisao, ili možda tog dana, Lazanske. Znači, Miroslav je napisao Bombu u glavi i on je to donio. I sad on kaže, jel bi mogli mi nešto napišem u ovom smislu, kako je to napisao. Dakle, Dragoška Lajić, koji je radio kod gospodina, je inicirao to da se napiše nekakav tekst za Dugu, a kako sam ja imao, pošto sam bio u to vreme, nekih 112 tekstova sam pre toga objavio, znači sad imam 690 i danas trenutno, znači 112 tekstova je dovoljno bilo da ja mislim da bi u Dugi mogu nešto dobijem. A posebno što ste vi bili prokazani kao časopis, vas nisu mogli da smisle dok se ja nisam pojavio, sad se ne hvalim, ja sam se pojavio, pa onda smo da gledaju drugačije, a onda, govorimo ozbiljno, a onda ste pustili Miru Marković, da sve dok Mira Marković nije dobila na mom mestu, znači tamo gde se taj već drugi ili treći moj tekst je pomeren, ste prodali prvi taj broj o toj čuvenoj grupi 69 i ste prodali odmah. Sve smo prodavali do podne. A jeste rasprodali ste broj? Sve. Ali grupa 69 je bila sve brojeve, tajna šifra za jednu operaciju psihološkog rata jugoslovenskog ili srpskog generalštaba, gde ste vi htjeli da na tom parapsihološkom planu parirate Amerikancima i ostalim srpskim neprijateljima. Ne govore što su oni pisali, dakle, ono što je pisao Ljubodrag Stojedinović. Da, e sada imamo, šta je istina? Ljubodrag je to pisao, on je rekao i da je Milja Vujanović član grupe 69. Nama se dogodilo jednom u Etnografskom muzeju da je prišla meni Milja Vujanović, vidjela je da je Spasoje Vlajić napisao neki feljton u Novostima i mene spominje. I ona sad pozove mene i pozove njega. Kaže, je li bre Spasoje, dok li ćeš ovo čovjeku odraditi? Znači, znaš kako izgleda vojska. Dakle, ona je, ja sam znači nju stvarno seo u zgradi Ministarstva odbrane. Šta je Milja Vujanović tražila? Ne znam. Vjerojatno je gledala u dva načina kako je nastao. Ali ja znam da je ostavila, par puta je ostavila svog sina u mojoj kancelariji igru se sa igricama. Posle postoje neki prvak sa igricama. Prošlo je, izgubili smo i na tom parapsihološkom planu. Ko kaže, ko je izgubio? No, ne znam, možda si ti pobedio, mi smo svi Srbi izgubili, ja ne znam. Ne, vi delujete izgubljeno. Pa da, kad sam se suočio sa grupom 69, evo, vi ste bacili tu neke čini na mene, ja ne znam i kako vodim ovu emisiju u drugom delu. Biće sve kako treba. Ali, jeste li vi stvarno postavili metu u generalštabu i onda ste bacali te zle čini na njih? Je li to istina ili ne? Da li je moguće da ozbiljan novinar pita da li u generalštabu može to da se radi? To nigde na planeti ne može. Pitam, zato me čudi me da može. Pa naravno da ne može. A vi ste bili jako kreativni u tom srpskom generalštabu jer ste iz poraza u poraz išli u pobedu. Pa gde vam je argumentacija? Gde su vam dokazi za to? Pisao New York Times, pisao Times i ostali ozbiljni preuzeo iz profila. Ne, sjajno. Ajde sad ovako. Šef te grupe je bio autor tog teksta, pukovnik Ljubodrag Stojedinović. On je bio načelnik za politički rad u generalštabu. Da zahvalimo repu Ljubodragu Stojedinoviću, što mogu da napiše tako nadahnute tekstove u profilu, znači gde je pisao nečastiju u generalštabu, gde je napisao da sam ja magistrirao borbenu zapovest, a doktorirao odmaranje krupnog sastava, to može da se proveri, ali Marić to zna na pamet taj tekst. A posle Dragoška napiši i kaže o tome, sad neću da kažem kako ga je nazvao, napiši o njemu sve što hoćeš i mi ćemo objaviti. Znači, došao je kod mene u tamo, za vazduhoplovstvo, nekako kako se zove to, neka institucija, u svakom slučaju kaže šta god napišeš mi će, zato što sam ja imao pravo da reagujem na taj tekst. Ne, nisam hteo nikad da ovi ljudi koji su ovako znatiželjni kao što je sad novinar, nisam hteo da im dam tu argumentaciju koju su neprestano želeli da dobiju. Dakle, kad neko nema razloga za to, reći ću jedan odgovor. Izvini, ko je izmislio ime 69? Pita me čovek, pita me ovako, gospodin Radišić. Ko je izmislio ime grupe 69? Kaže, gospodin Radišić.
Da li, pitaću vas ne, nešto u vezi sa grupom 69. Ne sme kao vojnik, ne sme da on ne sme da otkriva te tajne. Mi, civili, možemo pričamo šta hoćemo. Šta je 69? Šta je ta grupa 69? Ovde u broju 69. Evo, grupa 69, Bilten 69. Šta je 69? Ajde, da vas pravimo to. Zumirajte, ovo je Bilten generalštaba oružnih snaga SFRJ, broj 69. Milan je ovo sumnio, 69. 69 je astrološki znak za raka. Vidite. Za raka. A rak je u julu, je li tako? Evo ima argumentacija. Znači, ko jul stoji iza 69? Ne razumijem. Ko je vama šef? Ja ne razumijem, ja se izvinjam. Pa nećete nikad saznati istinu, jel hoćete na to ili nećete? Ko ćemo istinu? Evo, slušajte. Ovo piše vojna tajna strgopoverljivo. Jer piše ovde vojna tajna strgopoverljivo. Piše. Jeste nekad imali dokument strogo poverljivo. Nismo preko televizije nikad čitali strogo poverljivo. Odlično. Dakle, ovde piše to. Čekaj, to je strogo poverljivo još uvek. Strogo poverljivo. Iako ta zemlja ne postoje više. Idemo dalje. Ovde piše, poslednji tekst u ovom biltenu je napisao Svetozar Radišić. Tada sam bio, znači, potpukovnik magistar. Dobro. Jel'im? Da. Poslednji tekst. Zašto je to poslednji tekst, poslednju priču? Pet recenzija, mislim. Ali, ovde piše prvi put da u timu koji se zove mozak organizacije treba da bude i parapsiholog. Dakle, prvi put u nauci, vojnoj nauci, koliko ja znam, ne samo u našoj nauci, nego uopšte u vojnoj nauci, neki od naučnika predlaže da i parapsiholog bude u timu. Zbog toga sam ja nazvao to što sam ja pisao, znači u toj nekoj grupi, nazvao sam je sa brojem 69 jer je to trebalo bude to moje. E, ali kako nije, nisam ja jedini koji piše o grupi 69, svaki ispriča svoju priču. Dakle, moja priča je ovakva. Da je grupa 69 postojala, ona je očigledno postojala, ali ja nikad nisam nju video, nisam nikad sreo, ali evo kako mislim da je. Ona je nestala u parapsihologiji. Kad sam ja zbog tih vaših dragih tekstova u dugi smenjen sa dužnosti, to je jedino što B92 sjajno zna, znači na internetu piše. Znači ja sam ovde kriv što pukovnik Radišić nije general. Kada sam ja smenjen sa dužnosti, 94. godine. Ko te pozvao na raport? General Perišić. Ljuba Stojadinović mi je bio pretpostavljen. Ljuba Stojadinović koji te namestio tebe zove na raport. Nije on mene zvao na raport. Ja sam od njega tražio da mi kaže zašto sam smenjen. Da? Jer sam bio glavni urednik vojnog dela. Ja sam i posle toga vraćao i bio ponovo 7 godina glavni urednik. Ja sam jedini glavni urednik vojnog dela koji je bio 2 puta glavni urednik vojnog dela. Dakle, bio sam do tih vaših čuvenih tekstova koji su novinare odradili svoj posao i smenio sam. A šta misliš, pukovniče? Za koga smo mi radili i bili koristi idioti pored protiv nečastivog u generalštabu vojske Jugoslavije? A vi ste imali problem sa nečastivim, mislim, taj gospodin koji je pisao taj tekst. Ko je tu nečastiviji bio? Ko je u profilu pisao tekst? Ja pojma nemam. Ne zna urednik koji je pisao tekst. Ko je autor teksta da je Svetozar Radišić, koji je doktor nauka, koji je doktorirao u prvim procesima borbenu... Tvoj šef, Ljuba Stojadinović. Je on autor? Pa ne znam... Ili neko ko se kao takav predstavljao meni. Ja nisam proveravao ko to piše, da li jeste. Da, moj pretpostavljen je pisao taj tekst. Da? Što nigde na planeti nikad se nije dogodilo da neki pretpostavljen piše o svom počinjenom u javnom glasilu i da ga tako nazove i da pritom ne napiše istinu i da ja onda odem kod njegovog pretpostavljenog sa dokumentima da dokažem šta sam magistrirao i šta sam doktorirao i da ne žele da me podrže pravnici jer kaže da su gubili pravne sporove čak i kada su zastupali načelnika generalštaba, kako bi onda nekog od nas, mislim, nijedan spor nisu uspjeli da dobiju kada je oklevetan, recimo, načelnik generalštaba. Nikad. Pukovniče. U penziji. Kakva je uloga bila parapsihologa u vojsci Jugoslavije? Parapsiholozi nisu postojali u vojsci. Kako nisu, pa evo tu piše... Pa to piše u Timesu, jel? Ma ne, piše u vojna tajna, časopisu, broj 69. Ne, moja je,
ideja bila i moj predlog je... Da se uvede parapsiholog. Jer Srbiji spasa nema bez trećeg svjetskog rata. Da se nešto ili razumemo. Da parapsihološki odgovorimo na te silne napade. Mi smo izgleda svi fizičari. Da? I ne znamo šta je metafizika. Je li fizika iznad metafizike ili metafizika iznad fizike? Šta je iznad? Ne, idemo dalje.